Tijana, osim nove pesme koja zove Nova religija, tako je. Jako zimni spot, onako baš je... Jeste drugačije od svega što je do sada naivici, kod nas, onako, da kažem. Da, baš, baš je naivici. Da. A, iznadila me cao ljubavna priča. Tek sam teo te zovem, izašao ti Vuk Mob zajedno, pap, raskinuli. Kad pre? Pa, mislim, to je sad, ni tamo ni vamo da kažem, ništa se zvanično i ne zna. Vidjet ćemo šta će biti. Mi smo svakako super odnosima, nismo se ni posvađali, niti bilo šta. Što je rečno, kao se. Smoli ste se sad, niste zajedno, ali se čujete? Pa čujemo se, svaki dan. Svaki dan se čujete? Da. Tako da ne znamo šta će biti, ne bih ništa ja sad zvanično rekla. Tako da. Je, vidjet ćemo. Možda se venčamo, a se ne vidimo, a možda i ne bude, pa ćemo da vidimo. Vidjet ćemo. To je sad sve moderno.